Nevermind. Dobrodošli u 24. izdanje podcasta Nevermind na Nova RS. Ovaj put ćemo imati jednu vrlo interesantnu gošću, pesnikinju, frontmenku benda Autopark i zaštitno lice Kalenić Pijace. U tvojoj izvedbi to je Kalenaja, Ognjenka Lakićević. Ognjenka, dobrodošla u Nevermind. Ja, hvala, bolje vas našla, kakva najava. To sam smišljala danima, nije ovo spontano. Odlično, odlično. Da. Pa ne, najbolje stvari ne mogu da budu baš tako spontane. Pa ne, da. Mora da se treba smisli. Treba da deluju da. Spontano, ali zapravo da stoji promišljanje za to. Ognjenka, jel si bila ovih dana na pijaci? Kakva je zimska ponuda voća i povrća? dosta dobra, da. Čak sam vodila jednog drugara na pijacu, kao malo, volim da ljudima ponudim ako žele malo turnejeva sa mnom, pa da im pokažem nešto kupujem, da im skratim godine muka, pošto mi je trebalo dosta da pronađem svoju ekipu tamo. Jel ti razlikuješ one preprodavce od autentičnih prodavaca? Jer ja uvek kupim najskuplju i najlošiju robu. Ja ne znam kako uspem to da uradim uopšte. Ne bih rekla da razlikujem, to sam pitala par ljudi. Većina mi je rekla da ne, ovi koji su mi rekli da su toliko zakomplikovali odgovor da na kraju nisam razumela što su mi rekli, tako da ništa od toga. Dobro, čekamo mi proleće da se to zazeleni i da bude baš kako treba. U međuvremenu ćemo da pričamo o onome što ti najbolje radiš, a to je poezija, to su tvoje pesme. I ja ti nisam nikad rekla, a srele smo se nakon toga nekoliko puta, kada je održan poslednji sajam knjiga, to je bilo 2019. godine i svi znamo kako to izgleda, da je kao u košnici, da ljudi zuje na sve strane. U jednom trenutku primetila sam jednu devojku koja je stala u ćošak na onom platou na donjem nivou, naslonila se na neki pano i čitala je knjigu jedno pola sata, što je vrlo neobičan prizor za sajam knjiga inače. I baš me je zanimalo šta ona čita. Ja sam se približila i videla da ona čita tvoju zbirku pesama Vodič kroz požare i to ti nikad nisam rekla, evo sad koristim priliku da ti priča, kažem. Da. Možda će se prepoznati ta devojka. Moguće, imala je haljinu na cetiće. I kosu vezanu u rep i zove se broj liče karte i to nećemo otkrivati. neka sasvim nepoznata devojka. Ono što sam primetila i tad, a i što znam od ranije, da na tvoju poeziju posebno reaguju mlađe osobe. To su ljudi u svojim 20. godinama na nekoj prekretnici. Ja znam da ti nisi imala nikakvu nameru kada pišeš svoje pesme, nisi se obraćala ni jednoj generaciji konkretno. Kako doživljavaš to da te prepoznaju mladi, jer mislim da je to zaista dragoceno i retko? Pa, mislim, kao što si rekla, stvarno nisam imala na umu ništa. Mislim, u smislu ne zamišljam nekakav kao prototip osobe koja čita to. Ali primetila sam i ja to i čak sam primetila kako se i publika Autoparka isto podmlađuje, što mi je super. Ali ne u smislu da više volim ili da dajem prednost mlađim ili starijima, kao sada mi je to bitnije, ali zanimljivo je možda može da bude nekome značajno, čini mi se i u tim godinama, ali mislim da na drugi način opet može da bude značajno nekom i kasnije. Kao, mislim, ne zamišljam sebe kao neku ono, učiteljicu života, ali možda neke stvari kroz koje sam prošla, možda će neko zahvaljujući tome što pročita između ostalog, mada mi i ni to nije primarno u pisanju, da nekome možda sačuva isto kao ovo sa Kalenićem godine lutanja. Da, tako nekako. Mislim, zanimljivo je, nisam uopšte razmišljala o tome kada mi se nekad i jave ljudi, ja većima ne znam koliko imaju godina, tako da... Mislim, kad mi nešto sad ne idem, ono, scrollem. Ali ne iznenadiš se kad vidiš da su to ljudi u svojim dvadesetima, nekako... Ja se uopšte ništa ne iznenadim, ja nekad i kad me neko pita koliko neko ima godina, uopšte nisam, kao da nisam obraćala pažnju na to, nekako pokušavam neku kao drugu informaciju o osobi da izvučem i tek dobro, na kraju. Dobro, godine su naravno i nebitne, apsolutno. Mislim, za nas koji imam problem s kičmom su bitne, ali, ali no. za te mlade možda isto. Da, proizvodnja, godina proizvodnje kičme da. Je bitna za dobru disciplinu. Istina, istina. Takođe, šta je mene obradovalo
desilo te iste godine da je u jednoj renomiranoj beogradskoj knjižari najprodavaniji artikl bio CD Kralja Čačka, a najprodavanija knjiga je opet bila tvoja knjiga Vodič kroz požare. Da. Večeras iznosiš sve ekskluzivne informacije. Da, i to mi je bilo potpuno neverovatno, u stvari bilo mi je vrlo drago što nekako stvari koje ja volim nisu samo ekskluzivno tu za mene, nego da postoje ljudi u gradu koji zaista to prepoznaju na pravi način. Da li si ti očekivala toliki uspeh u pesničkim krugovima kada si objavljivala? To nije tvoja prva zbirka pesama, ti si pre toga imala i ljubavna pisma Google, imala si neke zajedničke zbirke sa drugim pesnicima i u nekim pesničkim antologijama si objavljivana ranije. Imala sam i neku online zbirku i neku pre milion godina. Da, ali nekako, od kada te poznajem, imam utisak da nikad to nisi izbijala u prvi plan, ali se to samo po sebi nametnulo i izbilo tu gde je sada. Tako da prva asocijacija na tebe, na Ognjenku Lakićević, jeste sada pesnikinja. Htela ti to da poveruješ ili ne? Da. Pa, ne znam da li sam očekivala, mislim, i nisam naravno, ali čini mi se da su društvene mreže dale dosta prostora, da su kao udahnule neki novi život poeziji. I onda da je tako poezija postala dostupna većem broju ljudi. Da je poezija i nekako stilski počela da se približava, da se spustila u narod. Što je s jedne strane mnogo dobro u smislu za popularizaciju poezije. Da nekako većina ljudi je zastala s poezijom u školi, ono što je morala da čita. Mislim da ta poezija nije dovoljno bliska tom uzrastu. Jezik sam nije onaj jezik koji koriste ljudi koji tada čitaju. Mislim, nije po meni mnogo fali savremene poezije. Mi završavamo... Da, ja ni ne znam kad je poslednji put neka reforma izvršena u tim čitankama i udžbenicima, ali je bilo poezije i nakon 60-ih i 70-ih godina. Da, apsolutno. I to je jedna jako veliki vremenski prostor u kojoj se poezija mnogo menjala. Mi negde završavamo sa Miljkovićem i Popom otprilike. Da, mislim da je sad bilo 40 godina od smrti Branka Miljkovića ili možda čak i više, ili 50. Obeležavanje, tako je, ali mislim da je to, kako da kažem, treba naravno proučavati istoriju da bi bolje razumeo suštinu književnosti, ali ako ti ne znaš šta se dešava u tom trenutku, postoji veliki problem, ako ništa, da se zavoli suština toga. I tu negde zameram, bila je jedna od posljednjih reforma, ono što stigla Velika prašina, čini mi se oko Desanke Maksimović, što nije bila nikakva spektakularna reforma, samo je izbačen iz nekih starijih razreda, što je po meni potpuno adekvatno. Pa hoću da kažem, ako će ljudi da se upoznaju konačno sa savremenom poezijom tako preko društvenih mreža i da se to tako deli, to je strava. S druge strane, dolazimo do problema hiperprodukcije, gde ljudi nemaju generalno mnogo razvijen ukus za poeziju i sve što pročitaju im se sviđa ako mogu da se identifikuju. Znači, to je deluje kao jedini kriterijum. Kao ja sam se prepoznao, ovo je dobro. Mislim, što nužno nije i nije suština književnosti da tebi služi toliko. Naravno da svi volimo da se prepoznamo, da nam bude blisko, da bude blisko našem senzibilitetu, da se tu nekako dobijemo neku snagu i podršku. Tako smo i muziku zavolili otvorenog srca. Evo, sad si mi srušila sve moje predstave o sebi. Znači, ono što ja volim ne mora da bude najbolje. To je strašno. Dobro, ali dosta je tome doprineli i neki svetski trendovi na svetskoj književnoj sceni. Vidimo da je ove godine dobitnica Nobelove nagrade jedna pesnikinja, Amerikanka Louise Glück. Takođe ljudi... To je bilo prošle, mislim, meni je sve da, stopljeno poslije. Pa mislim, poslednji laureat, da. Godinu dve mi je stopljeno sve. Ali jest. Nekako i dalje poezija i nakon toga što već dobija priznanja i od uvek i dobijala, i dalje je ona nekako u zapećku u poređenju sa prozom. I dalje je proza tu vodeći izraz u književnosti. Da li si ti nekad pomislila ili poželela ili možda čak i napisala
nešto prozno, a da nije tvoj status na Facebooku. Jesam. Ja sam ranije dosta pisala kratke priče i napravila sam kao revival tog, toga. Prošle godine, negde prošlog leta, sam objavila jednu priču na portalu strane, bosanskom, možda nekad u nekom trenutku ću hteti da pišem kratke priče. Ja generalno više volim poeziju, više mi možda leži, ne krijem to. Ne postoji ništa u smislu nešto mi je viša forma, samo meni više leži. Mom nestrpljenju više odgovara poezija, temperamentu i možda mi je bliskija poetika poezije, iako mislim da u romanima može da postoji mnogo, mnogo poetike. Mislim, neka žena, recimo Virginia Woolf je čista poezija. Ali i to si super primetila, poezija jeste i dalje skrajnuta, i dalje roman dominira. Čini mi se da se ljudi i dalje više hvataju za priču, zato što roman je nekako jasnije. I generalno tako se prenosi to, kako da kažem, bez mnogo preispitivanja čak. Poezija uvek je bila nekako, kao kažeš, piše poeziju, neko te pogleda malo kao si jadan. Ono, da si neshvaćena duša. Da, jao, kao. On ne, još jedan lik koji piše pesme. Okej, okay, jesu ljubavne, kao. A kakve bi bile? I kao sve tako nekako to biva, tako da jasno mi je. Mislim da se malo menja imidž poezije. Treba će dosta da prođe, da se tu iskristališe šta je zapravo književno, šta je samo nekakva ispovest gde lupaš entere i kao kažeš evo ovo je poezija. Ne bih da budem gruba prema tome, ali prosto u hiperprodukciji mora postoji nekako vreme. Ali i dalje, kome god znači nešto, nebitno je da li je to zaista kvalitetno i priznato od ne znam kog suda. Šta god da nekom znači je okej, takođe. Da, sad razmišljam o tome kako svaka generacija ima neku svoju himnu u poeziji, pa pada mi na pamet generacija naših roditelja. Govorimo o stvarima koje su stvarno bili ultra popularne, koje pronađu put za zaista širokog broja ljudi. To su bile, na primjer, Mostarske kiše Pera Zupca. Pa nekako imam utisak ova naša generacija ima nešto slično u onoj pesmi Marka Tomaša, Jebi se Nina. Aha, parafraza, da. Da, neke stvari, neke pesme zaista pronađu svoj život bez obzira da li ih neko gura u vatru, one su tu i znam kako ljudi reaguju, na primjer uvek kada Marko Tomaš čita poeziju na te pojave. Da li nama u Srbiji fale tako neke harizmatične persone koje bi možda mogle poeziju da istaknu u prvi plan? Ti svakako si jedna od tih na dobrom putu. Ti si svakako tu prvoborka, ali da li postoje takvi ljudi koji, eto, poput tebe ili Marka Tomaša, zajedno mogu da učine poeziju popularnijom i da li su to možda već uradili? Pa ja mislim da su uradili, da je Marko Tomaš i, ne znam, Milena Marković su uradili dosta za popularizacije. Sad ja nisam baš možda dobar sagovornik za kao popularizaciju. Jesi. Ne, upozorio sam, znaš kao šta ima ti da... Ti si najekstrovertnija introvertna osoba koju ja poznajem. E, vidiš, ti si možda jedna od retkih ljudi koji je to rekao, zato što svi misle da sam ja ekstrovertna i da je tu kraj te priče. Dobro, ja malo bolje čitam između redova. Zato što nosim naočar. Respekt. Dobro, ali zanimljiva je ta tvoja observacija, da, pošto ljudi dosta često pogreše, to je bilo tačno. Ne znam, mislim da svakako fali, mislim da u stvari, Marko jeste harizmatičan, on fenomenalno čita prvo tu svoju poeziju, recimo, što je ono što meni fali, sam bio u fazonu zašto iko želi da čuje kako ja čitam svoju poeziju. Ja sam delujem kao da želim da pobegnem odatle. On stvarno i jednostavno i dobar glas i ima odličnu interpretaciju tog, da je jedan poseban doživljaj. Ali nekako čak ne mislim da je harizma bitna, mislim da su često, mada nažalost za popularizaciju ko zna šta je biti. To su neki faktori koji očigledno nisu meni, možda su ljudima koji se bave nekim marketingom i tako dalje jasno šta je to, ali po meni je uvek bitna dobra pesma.
A on ih ima, on ima zaokruženu pesmu, on ima senzibilitet, on ima nekakav vokabular, nekakve ideje, nekakvu neobičenost koji mnogi pesnici pokušavaju da je uhvate, a nije to tako lako. Mislim, i pritom on dosta radi na tome, tako da... Koja bi bila tvoja himna? Tvoja pesma za koju ti misliš da je možda naišla na najveći odjek? Moja, kao tvoja da sam pesma, je ja napisala? Da. Aha, ja već razmišljam ovo. Znaš, Ognjen, kad ti pišeš pesme. Ja razmišljam ovo moje što, ovi pesnici, ovo što volim da na radionicama nešto čitam i smaram ljude. Dobro, to ćemo sledeći. Tuđe pesme bolje čita. Pa čini mi se možda da se, su se iz prethodne zbirke Ljubavna pisma Google ljudi možda najviše vezivali. Možda zato što tako podsjeća na hit, kao, jer se, kada ima tu repeticiju pesma kao sve je punk i sve je poezija, čini mi se da onda se ljudi kače za to, kao, znaš kako i hit generalno kad se pravi i muzički, često ako pratiš formulu možda si ubao hit, ovaj, što Autopark apsolutno voli da ne radi, nikako, nego da ima uvod 6 minuta pa kao ko je preživo dolazi ali da se stira. Ali instrumentali su vam najomiljeniji. Najjači. Tad popijem pivo i kao se... Ove, tako da, čini mi se za to, iz ove zbirke rekla bih da je možda pismo mojim sestrama, da su se tu možda čini mi se ljudi kao možda čak više žene, iako nisam čak nameravala da bude samo za žene, iako tako ovaj, naslov sugeriše, da se možda ona izdvojila po tome kao šta je popularno. Što ja i dalje ne mislim da znači najbolja, ali možda tako deluje kao neki proglas, kao onako možda je najuniverzalnija. Dobro, lepo. Ono što je isto aktuelno ovih dana jeste tvoja pesnička radionica koju ti godinama... Aktuelno za te, za mene još 3 lika. Dobro, ljudi koji to prate znaju vrlo dobro i koji tebe prate na Facebooku vide kada ti pojačano reklamiraš pesničku radionicu. Jednu sam samo rečenicu rekla. To je bilo više nego dovoljno. Imala sam bukvalno jednu rečenicu, fali mi još jedno mesto. Da li se popunilo to mesto? Nešto se popunilo, nego imam već za sledeću radionicu. Pa kad ćemo prestati s tim radionicama? Dokle misliš da održavaš te radionice? Jo, ja stvarno mislim kao da pauziram i onda se tako kao nekako jave ljudi kao dobra i sad ću. Odmah se primim kao ja daj da širim dalje poeziju. Vidiš da kako se na nekim ljudima tako otvara nešto kad ti nešto čitaš i onda nešto kao pričamo o tome i kada slušaš šta pričaju, kad se dešava ta interakcija, dešava se kao neka, mislim, ako kažem magija, deluje kao da sam poludela, ali stvarno jeste nekako onako, može da bude čarobno. Kako sada funkcionišu te radionice? Ranije je bilo jednostavno, nalazili ste se svi u jednoj prostoriji, delili ste iskustva. Mogli ste i da se zagrlite i da se poljubite ako naiđu neki teški trenuci, što je verovatno često na takvim radionicama, pretpostavljam, jer ljudi se otvaraju i dele svoje neke najintimnije doživljaje. Kako izgleda držati pesničku radionicu online, pretpostavljam da to sada tako funkcioniše već neko vreme, i kako ljudi reaguju, da li se gubi na kvalitetu zbog tog nedostajanja razmene energije uživo? Pa i da i ne. Mislim, s jedne strane ono što je dobro, mislim, ajde, ono što je loše, jednostavno to prvo što ja mislim da se ja više derem i toliko se umorim posle toga, 3 puta više nego uživo. Ne znam, znaš, mislim, taj Zoom, verovatno su svi imali prilike, ja se inače izmorim čak i kad sam na chatu sa prijateljima. Nekako, kao da stalno hoću da pređem tu nevidljivu barijeru, da smo nekako bliže i onda sam u fazonu sam levena posle. Ali sa druge strane je zaista super da postoji uopšte ta prilika da nešto možemo da uradimo i u ovakvoj situaciji koja, mislim, ko zna koliko će zapravo trajati još. To je super, super je što nismo više ograničeni samo da mogu da prisustvuju ljudi iz Beograda. Ranije su me pre korone dosta ljudi me pitalo hoće li biti kao da nekako online i tako dalje. Kako je online? Da li ste vi normalni? Ne mogu sad još i to kao. Tako da to je dobro i generalno čovek mislim
bi trebalo da bude adaptibilan. Mislim, to je ono što je u stvari jedna od glavnih karakteristika ljudi trebalo da bude. Tako da u tom smislu pokušamo da nastavimo to što hoćemo, da nastavimo da radimo. Mislim, onako zanimljivo je kada se skupe ljudi koje kao, mislim, naši ljudi, na primjer u Americi žive, pa neko iz Hrvatske, pa neko iz raznih gradova. Jel imaju dobar srpski jezik ili ima i onih što... Ne, javljaju se oni svoje kao, pošto znaš kako, ako ne pišu dobro na srpskom, ne znam kako da im pomognem. Da, mislim, generalno je to dosta da, važno. Da, ajde sada kada smo se već dotakli toga, ko su ljudi koji se prijavljuju na radionicu, da li postoji neki profil koji dominira ili nema nikakvih pravila? Pa, ja jedino pravilo koje imam je da budu punoletni, nemam gornju granicu i da su, mislim da nekako imam utisak da možda mogu da nađu nešto korisno na radionici što bi, ne znam, proširilo ono kako vide zapravo poeziju. U stvari, ja to želim da uradim, ne kao sad ja nekog da naučim da piše poeziju, mislim, to je vrlo delikatno kako ti neko možda nauči, ali mislim postoje razne, mislim i tehničke stvari, okej, nije uopšte mistifikacija nekako u pitanju, puno je rada uloženo, nego više nekako da se čovjek zarazi, da shvati možda koja je njegova priča, šta on želi kroz to, da shvati da možda nije ispovest sve što ikad želi u životu, ali čini mi se da je ono što je svima zajedničko, iako su različitih uzrasta, profesija, najviše možda studenata, ali ima ljudi sa prirodnih nauka, doktora, biologa i tako dalje. I zato je to mnogo zanimljivo, ta interakcija kao čak i razlika u godinama. Da li je, svako... da li je neko opevao koronu možda u posljednjih godinu dana? za sad još nije, mada mislim da je bilo neke reference na izolaciju. S moje sljedeće zbirci, mislim, to se neće biti preskočeno. Neće izostati. Neće sigurno. Pa ne, jedino što onako malo, ja sam skeptična povodom rađenja bitnih stvari u afektu. Koliko god to zvučalo suprotno od mog temperamenta, ja volim da to što napišem mora da prođe nekakav sud vremena, da vidim kako to stari, sud, onda test raspoloženja, više raspoloženja i tako dalje. Tako da stvari koje sam zapisivala, želim da u stvari vidim kako će vremenom da se, da ja pokušam u jednom dužem malo periodu, pošto ono, sve ovo što se dešavalo je jedan priličan prvo šok, a onda trauma. I onda da vidim koji je to moj odgovor na traumu. On svakako nije bežanje, poricanje realnosti i tako dalje. Ali želim da malo osmislim ja to. Želim ti puno sreće, neće to biti lako. Tvoj matični bend Autopark, da li kao godinu nastanka računaš 2000-tu ili 2001. godinu? Pa dobro pitanje, mislim mi računamo 2000-tu, tad smo 2000, tad ste oformljeni i nastali ste, prvi put ste emitovani 2001. Čak sam i ja pala na to da čitam sa Wikipedije. Nešto ne znam na pamet. Oginka, ono čime nas posljednjih godina obradujete, to je svaki put taj novogodišnji singl koji se uvek javi tamo negde 31. decembra ujutru. Znam da nas dočeka uvek kad se probudimo to. Nikola bude vredan pa u toku noći postavi da, na YouTube. Da, da, posljednji novogodišnji singl je bio Ova zemlja te ne voli. Hvala vam što ste nam otvorili oči, to nismo znali. Dobila sam ja poruke kako si mogla to da kažeš. To... I to pred Novu godinu. Da. Da, ljudi su razne stvari razumeli iz te pesme. Dobro, i treba, zato i služe pesme da svako razume ili ne razume onako kako želi. Sada se već skupilo dosta tih novogodišnjih singlova, ja mislim da bi samo od njih moglo da se napravi jedan solidan album. Da. A znam da imate i još pesama koje nisu singlovi. Kakvi su planovi benda Autopark, eto za obeležavanje 20 godina postojanja? Bila je jedna divna specijalna emisija Bunta posvećena vama. Jest. I nekako ja ne bih željela da se tih 20 godina završi samo na tome. Jeste nešto planirali? Pa na šta, jesmo prošle godine, naravno mi se potpuno i besmisleno pričati, prošle godine je bila ta 20-godišnja, pa jesmo da izađe album koji je relativno negde bio pri kraju snimanja.
Zajedno sa tim novogodišnjim singlima i par novih pesama, taj peti La Reunion, i to je trebalo bude 20-godišnji koncert i tako dalje. I ta emisija koju smo snimili neposredno pre korone, i onda je sve počelo, tako da je to bila jedna malo tužna proslava, ništa posebno, iako je divan taj RTS-ov bunt stvarno ispao. I ja se nadam da kada se to završi, ne vidimo nekako mnogo smisla da izdamo album sad dok ovo traje, jer niti možemo promociju da napravimo i tako dalje, mislim kako doliko i kako bismo mi želeli. Tako da mislim da ćemo se strpiti još da vidimo šta će se dešavati, odnosno koji će to kolo imati i koji će biti naš stav na kraju, posle svega, da li će iko preostati. Da li si nekad razmišljala o tome da pozoveš sve ljude koji su ikada bili u bendu, da organizujete neki veliki, veliki koncert? Mislim da jedan jubilej zaslužuje tako nešto. Koliko bi vas bilo? 72, 68? Pa bilo bi nas jedno 5-6 više nego sad. Ali kako se, pa mislim, razmišljali smo, generalno smo razmišljali samo da napravimo jedan normalan koncert, dostojan te ipak 20-godišnje karijere, ako može tako da se kaže, nekog nepopularnog benda, ali koji je bio dosta uporan i voleo to što radi. Niste nam dali da vas zaboravimo. Probali smo par puta. Neće moći. Tako da, da, ne znam, mislim, ne znam kako ćemo to uopšte, nekako sad ništa ni ne planiramo. Svako svira. Sad kad bi mogla da biraš jedan prostor, bilo gde na svetu, gde bi volela da Autopark održi koncert? Ne znam. Znači, baš pusti maštu na volju, može i u Japanu ako hoćeš. Pa rado, to bi bilo baš lepo. A negde gde mogu da se gledaju zvezde gore, gde je čisto nebo. Znači, očigledno ne bi mogla bude ovde, pošto ne možemo baš da vidimo te zvezde od vazduha. Ali, ne znam, nisam nikad razmišljala, bukvalno toliko sam se zatvorila na kao samo gde u Beogradu. Znači, boriš se gde u Beogradu da sviraš, a kamoli gde bi to bilo kao nekako lepo. Ali, da, nisam razmišljala o tome. Ali sad kad si rekla Japan, to zvuči dosta dobro. Evo, ja ti želim da u onom japanskom vrtu u Botaničkoj bašti, to je nekako i izvodljivo, vrlo lako. Samo ne bih želao da biljke pate. Neće, navikle su one i na gore. Oginka, mnogo ti hvala što si bila gošća Nevermind. Pa to ti kažem, teško da smo se dotakli svih stvari o kojima smo želeli da razgovaramo, ali ponovit ćemo naše druženje neki drugi put. Hvala te puno. Ovo je bio 24. Nevermind. Primetili ste opet bez Milana, na moju veliku sreću. Slušamo se i gledamo drugi put. Doviđenja.